poznate ličnosti susrećemo na raznim mestima dok obavljaju privatne ili poslovne obaveze, te sa grandioznom kamerom uvek zabeležimo sve njihove aktivnosti. Na taj način saznajemo kuda se kreću, sa kim se druže i šta ih zapravo čini srećnima. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo gostili u današnjoj emisiji. A ne bi ja to ništa da komentarišem. Bitno je da je sve okej. Okay. Deca se ne planiraju, a mislim da ih imamo dovoljno. Sa svom macinom decom imamo sasvim dovoljno dece. Javljaju se stalno na Facebook i Instagram, ali ja zahvalim, pošaljem poruku, odgovorim. Idemo, bela cigaka, tebi bit ću romarika će. Trpim nasilje od nje i mog sina. Sin Dajane i Žike Jakšića napunio je pre nekoliko dana 5 godina, a proslava rođendana organizovana je u jednoj dečijoj igraonici za sve Dušanove drugare iz vrtića, porodicu i Dajanine i Žikine prijatelje. Rođendan je bio 23. februara, ali pošto su njegovi drugari bili na Kopaoniku, mi to nismo mogli da proslavimo tad kako on želeo, ali zato evo danas stiže društvo i tu smo. Srećan, srećan, srećan ti rođendan. Dušanovom rođendanu se svi u porodici raduju, a Dajana nam je otkrila da od kada je postala majka, u potpunosti je posvećena samo njemu. Otkad se on rodio, prosto njegov datum je moj datum. Mislim, mnogo manje značaj pridajem na svoj rođaj nego na njegov. I njegov bar dva, tri dana slavimo. Maleni slavljenik za ovu priliku poželeo je da ponese elegantno odelo, te se čini da Dajana nije imala mnogo udela u njegovom stylingu. E, on baš voli tako da se oblači, ne voli da se oblači sportski, voli onako malo da bude svečani. Gospodin moj. On je ozbiljan jedan dečak i napunio je sada 5 godine, je li tako? Da. I čeka svoje drugare iz vrtića. Na Lančiću ime tvoje. Nismo mogli da ne primetimo i da Dajana na Lančiću ponosno nosi ime svoga sina. Grlica. Ime Dušan, da, da. Pa šta ću, Dušan, moj sin. Ne brini, Žiko ti, kažu svi, žile nemoj brinuti, boluješ od ljubavi, to se teško podnosi. Žika Jakšić nije prisustvovao proslavi rođendana u igraonici, jer je u isto vreme snimao emisiju Nikad nije kasno. Nakon što su odlučili da se razvedu i tom prilikom dali saopštenje za javnost, Dajana i Žika ostali su u odličnim odnosima, te Dajana ističe da među njima nema zle krvi, kao ni materijala za medije. A ne bi ja to ništa da komentarišem. Bitno je da je sve okej. Okay. Iskreno da ti kažem, nisam ni stigla nešto puno da se pozabavim time. Bitno mi je da smo mi dali saopštenje i onda bavila sam se mnogo više Dušanovom organizacijom rođendana. Nekako se namestilo da se sve dešava u isto vreme, stice okolnosti, tako da nisam mnogo nešto ni propratila, ali u svakom slučaju vidim nema ništa loše ni da piše tako da to je ono što mi je i najvažnije. Dušanovom rođendanu prisustvovala je i Sonja Vuksanović sa ćerkom Viktorijom, što nas nije iznenadilo budući da su ona i Dajana najbolje prijateljice. Mi smo tu i zbog te dece, dok do nama je svako okupljanje lepo, nije bitno da li je to u igraonici ili u četiri zida, uvek lepo i prijatno. A co braco, terane moje pršavi. Zanimalo nas je i zbog čega Aca Lukas nije trenutno sa svojim damama i da li za to ima opravdan razlog. Aca odmara pošto je radio i sinoć i kasno došao kući i sprema svoje neke nove pesme, turneju i tako. Voliš li me? Pitali smo Sonju i da li ona i Aca planiraju uskoro da se opet ostvare u ulozi roditelja. Pa ne, prvo deca se ne planiraju, a mislim da ih imamo dovoljno. Sa svom macinom decom imamo sasvim dovoljno dece. Rođendanska zabava potrajala je nekoliko sati, te ne sumnjamo da se slavljenik odlično proveo sa najdražim ljudima iz porodice, kao i sa drugarima iz vrtića. Aleksandru Sofronijeviću na svakom koraku prilaze pripadnice lepšeg pola i udeljuju mu komplimente, ali čini se da poznati harmonikaš još uvek nije pronašao srodnu dušu. Aca nam je otkrio i šta je najluđe što je jedna žena učinila za njega, ali da li je spreman da se skrasi. Šta je to u tvojim venama, što te tera drugim ženama?
Grandiozna kamera usnimila je kako Aleksandru Sofronijeviću na svakom koraku prilaze pripadnice lepšeg pola i udeljuju mu razne znake pažnje, a ovoga puta poznati harmonikaš dobio je cveće od jedne nepoznate devojke. Ovo je baš lep znak pažnje. Na komplimente od žena Aca je već uveliko navikao, a nas je zanimalo šta je najluđe što je neka žena učinila zbog njega. Uf, to je jedna divna dama. Ona je prilično poznata danas u medijima, fantastično peva, nećemo da kažemo ko je, ali sam dobio od nje jednu fantastičnu poruku iznenađenja i tortu za rođendan na kućnu adresu. Ponekad je samaj pogled uzrok bezbroj budnih noći, uzalud se nekad moli, to je ljubav, to se voli. Poznati harmonikaš voli stanje zaljubljenosti, ali čini se i da ima potrebu da balansira između zaljubljenosti i ljubavi. Da, to je jedan osjećaj koji je lep, prelep, ali volim da ta zaljubljenost nastane, a ne da odmah budem zaljubljen i da budem lude, sam radio svašta, zaista svašta. Tako da bolje je ljubičaste naočare da ne postoje nego to kasnije da bude, ako možda se stvore one u nekom blagom obliku. Bolje je kad se ne kontroliše, malo nezgodno da se sve to i kontroliše i da bude mnogo burno, da bude mnogo vatre. Ne volje kad se mnogo vatre. Budući da u emisiji Nikad nije kasno, Žika Jakšić kao i ostali članovi žirija često raspisuju konkurs za buduću Sofronijevićevu devojku, pitali smo harmonikaša da li mu se javljaju potencijalne partnerke. Javljaju se stalno na Facebook i Instagram, ali ja zahvalim, pošaljem poruku, odgovorim. Ne blokiram, ali kažem jednostavno da je to tako malo više bilo za show, za emisiju, malo se mi došali. Mislim, ima tu negde istine. Oni žele da se ja negde skracim, jel, i to. Ali budem jako fin prema tim demom, uvijek odgovorim svakom, naravno. Dok smo pričali sa Acom, učinilo nam se da on ipak još uvek ne želi da se skrasi. Ko ne želi da se skrasi, ali jednostavno sve o svoje vreme. Tako to bi trebalo se poklopi sa mnom i s tom osobom koji se treba se skrasi. U susret proleću AC je već uveliko posvećen napornim treninzima kako bi lepo vreme dočekao u top formi. Ja sam ja i preko zime stalno. Non stop sam u formi, ne brini ništa. Sve radim. Sve. Biciklicu nisam radio, ali uskoro, čim malo se otopli, nećem da vozim. Jedno čekam. Skenirali smo Sofrin styling, te smo zaključili da je odlično ukombinovao odevne komade, a saznali smo i da se oko stylinga svi članovi njegovog orkestra međusobno dogovaraju. Pa uvek da, evo imamo neko kao crni, imamo Aldo Lentoni, cipele, crne, nije loši, pristojno. A nekako se mi sami dogovaramo, ali uskoro nadam se da ćemo nekom dati da se brine o tome ozbiljnije, pošto jako teško postići konsenzus u orkestru od 11 ljudi, šta se kome sviđa i šta se kome ne sviđa. Sofronijević nastavlja da radi punom parom, a otkrio nam je i neke svoje dalje planove. Čekamo da sad uradimo jedan dobar deo nekih numera koje ćemo promovisiti kao neke naše obrade i neke naše načine kako neko da sviramo i što nešto narodne muzike, što zabavno da radimo. Znači, konačno te neke ozbiljnije kavere na YouTube-u, ozbiljnije, jer sve do sada što smo radili nije bilo na tom nivou. Znači, radit ćemo tu neku instrumentalnu muziku, pomalo neke vokalne numere. I onda ćemo od jeseni forsirati i predstavljati isključivo naše autorske kompozicije, obrade koje su delom, kažem, naše, delom obrade nekih, spajat ćemo neke stilove, žanrove, vidjet ćemo koji što nas vodi. Pozdravili smo se sa Sofronijevićem, koji je isto veče sa orkestrom imao pune ruke posla, budući da je svirao na jednom gradskom dešavanju. Grandiozna kamera ušetala je u jedan muzički studio u kojem su Sani i Natalija iz grupe Trike Fix privodili kraju rad na novoj pesmi. Da li je pesma autobiografska, kao i koja je tematika iste, saznaćete u narednim minutima. Roma Rikače, ro, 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 Roma! Oba! U
prošetali smo jedan muzički studio u kojem je grupa Trike Fix vredno radila na novoj pesmi, koja će biti u R&B fazonu, ali Sana i Natalija još uvek ne mogu da se dogovore oko naziva iste. Ja noć ja spijem da zaboravim da se, nešto bića hoću da se napijem. Romarika će... Idemo, bela cigaka, tebi bit ću Romarika će. Pa ništa, to je, to Mihajlo je ovaj dečko koji je, znači, došao na tu neku ideju, pronašao to nešto u stvari što bi zaintegriralo masu. To u stvari ne znači ništa, a opet, ja noćas pijem je tako jaka reč, zato što smo svi ovde nekada, ili možda ćemo biti, ili... Nismo bili, nema veze, ali se napije zbog nečega i to. Natalija nam je pojasnila da je u pitanju svakako ljubavna numera, ali sa specifičnom tematikom. Radi se o devojci koju je dečko prevario sa njenom najboljom drugaricom, tako? Tako je. Čekaj, ti u stvari pevaš dečku da ne prilazi devojci. Da, da ne prilazi tebi jer ću je zadaviti, jer zumeš da uživit ću nervni slom. Ne, nisam još prevario. U napred, da. Pomislili smo da će nova numera možda biti autobiografska, te smo pitali Nataliju da li je nanjušila da je Sani ikada bio neveran. Kako da nije, Bože me sačuj. Pa misliš i u braku, pa nije bre ovo baš svećka toliko koliko ljudi misle. Konobar. Ja noćas pijem da zaboravim. A bio si neveran, ljubio si nju. A bilo davno, nećemo sad o tome. Ali čini se da pevačica ima metode kojima prevaspitava supruga. Pa ne, bre, premlati. Trpim nasilje od nje i mog sina. Kako? Pa za stolom. Za stolom, trpezarijskim stolom. Ja ne znam zašto oni meni broje zaloge. A ja nema mira posle dva, šta će tebi manija to ja, i svi me mama traže. Natalija takođe ima armiju udvarača koju se obraćaju putem društvenih mreža, za razliku od Sanija. Svako od nas dobija na internetu razne poruke. Kako lepe, tako ružito. Sad ne možeš da mi usikaš, ali jedan bi mi ljubio stopala. Ne znam šta mu to sad znači. Da. To mu je fetiš su mu moja stopala. Nemam ja profil. Tako da, dragi moji, ne možete me naći. Profil. Ti su najgori, bravo, ti što nemaju, oni verovatno imaju neke kanale tajne, znaš ono. Ali ja sam ti od onih onoška dobio kao, ej, vidi ovo, majke, ti ja pročinu, da li ovo je reko normalno, vidi šta mi piše. Pevačica nam je otkrila da često na Facebooku dobija i eksplicitne materijale, ali da na takve poruke ne odgovara. Ja čim dobijem tako neku neprisnu ponudu i tako te neke fazone, ja to samo blokiram, ne mogu, ja objašnjam i raspravim i mislim, totalno mi je to nekako bez veze. Prosto, nisam taj tip ove žene, iskreno. Niko te ne ponudi milion dolara, milion eura. Pa ima, nudi to, ali... Stvarno? Mene to ne zanima. Milion će, milion... Samo ljubav, love. Nema milion. Love. U poslednje vrijeme Sani i Natalija počeli su da se razlikuju kada je muzički ukus u pitanju, budući da ih zanimaju različiti stilovi, a vole i različite izvođače. Emotivno doživljam ja neke pesme koje su starije kad sam ja, to je od Bobby Browna, James Browna, pa i tako dalje, to su starije pesme, ne znam, na primjer George Michael, tako dalje. A ja volim Chris Browna, Justin Timberlake, Timberlanda, Weekenda, volim Rick Rossa, volim Will Powera, Lil Wayne. Nadamo se da će se poznati bračni par usaglasiti oko njihovog zajedničkog muzičkog stila, kako bi karijera mogla da im se nastavi uzlaznom putanjom. Verujemo da ste uživali u prethodnim minutima i da ćete nas pratiti i narednih dana. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenja.